Tone Radić, gost našeg programa, predlog za specijalitet. Specijalitet, posni specijalitet, posne pljeskavice. Dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Pa evo, počeo je juče da prekriče vreme posta, znači došlo je moje vreme. Znači, ja sam jako zanimljiv do nove godine, to je do katoličkog Božića, onda me svi iskuliraju do naše nove godine. Posle naše nove godine je vrištanje, detoks, pankreatitis i problem. Onda jedno vreme kuliram. E, sad ponovo dolazi ovaj veliki vaskršnji. Sad si ti na redu. E, sad sam ja na redu. I sad se malo ljudi bude iz zimskog sna, pa sam odlučio da dam jedan zanimljiv recept od namirnica skoro koje svako domaćinstvo ima. Ajde. Znači, a to su koje? A to je, znači, ovde imam 100 grama semenke golice, suncokreta i susama. Znači, njih na suvom tiganju sa malo soli blago propržim do minut. Znači, samo da malo poručim. Mene, i onda i grubo sameljem secko, čoper, blender, šta već koji ima. Dobro. To je, znači, 300 grama. Ovde imam ovsene pahuljice 400 grama, koje sam isto samljao, zato da mogu da vezuju te pljeskavice, jer ovas je veziva materija. Tako, pa ovsene pahuljice svako ima u kući. Svako ima u kući semenke. A golice posebno. Pa da. Iz golice nijedna kuća ne postoji. To jedemo svaki dan. To jedemo, da. Ali dobro, ali suncokret, jer prostite, susam imaju, jer većinom se prave neke kiflice, dajem vrima. Naravno. Ili u jogurt. Dobro, od začina, znači, majčinu dušicu i origano sam stavio, znači, po pola kašičice, začin, znači, koji god. Ja imam hladno steđeno suncokret u ulje i napravio sam kao beli kačamak da bude neki prilog. Znači, vrlo jednostavno, znači, uzeo sam dve šargarepe, narendao sam i prodjestao sam na kombinaciji voda i ulja samo da odmeknu i sad recimo dolazi nešto što je vrlo jednostavno i brzo. Znači, dodajem u šargarepu tu kombinaciju semenki. Svaka semenka koja se pržila pružila je svoju aromu. Znači, sad svi znamo kad se propoži suncokret dodana nešto da je jako ukusno ili susam. I sada se dodaje veziva materija, to su ovsene pahuljice. Dodat ću od začina. Znači, ovo je vrlo jednostavno, svako može da napravi i ne može da pogreši. Ako slučajno bude malo više vodenasto, dodaju se prezle. Vrlo jednostavno. I sada se samo promeša. Ovsene pahuljice popiju, sad ću da ugasim ovo, popiju tu tečnost, stegnu, vlažnim rukama se oblikuju pljeskavice i peku se, znači, u realnom vremenu. Ovo može da se napravi za pola sata. Ajde ponovi još jednom. Dakle, šta si uradio? Znači, narendao sam dve šargarepe, prodistao sam na kombinaciji ulja i vode, znači, otprilike ide oko dve čaše vode, 4 desilitra. I dodao sam dva seckana belog luka. Na to sam dodao, znači, 100 grama golice, 100 grama suncokreta, 100 grama susama sam blago propržio na suvom tiganju sa soli i grubo samleo. Dodao sam tu semenke, posle semenke ide 400 grama ovsenih pahuljica mlevenih, od začina majčina dušica origano, malo začin celi, već ko šta koristi. Sad ću ovo da promešam, nek se prohladi par minuta. Oblikovat ću... A ti ovo sada višak, šta ti ovo? To sam skuvao beli kačamak da bude kao prilog i imam malo povrća da bi aranžirao. Tamo dok vi pričate, dok ide drugi deo emisije, ja sam malo moram ovo da prohladim, da se znađe kako znam i umem. A ti nešto nisi to baš najbolje promešao? A promešat ću. A pričamo. Aha, ne možemo tako, zaboravimo se dve radnje u isto vreme. E pa pogledajte kako ovo zgušćava. Znači, još kad se malo prohladi, znači odmah se može oblikovati lažnim rukom ili recimo ako je vruće, može kašikom. Vrlo jednostavno, oblikuju se pljeskavice, peku se i onda je, znači, majčina dušica je dala svoj aromu, origano, svoj, semenke, svoj, tako da su jako ukusne. Dobro, ali nama treba aroma pljeskavice. Da li ćemo mi imati tu aromu pljeskavice ili aromu šargarepe, origana i svega ostalo? Ovo je jako dobro pitanje. Znači, imat ćemo približnu aromu ti pljeskavice što su ljudi navike na jedu, jer moja poenta je ne da bi forsirao neke strane ukuse, nego da bi našim ljudima približavao naše ukuse. Treba probati. Evo, recimo, još jedna fora da sam doneo da probam. To ja isto pravim. Ovo je, recimo, moja kobasica koju ja pravim, recimo, za sebe. Znači, od leblebije i soje i začina. Kad je izražeš, ljudi kažu da je sremska. Jeste smiješno, treba probati. Postoje prirodni začini. Postoje prirodni začini. Miriše kukubasica. Miriše, da. Miriše, da. I sam znam šta sam pravio. Onda recimo pravim suđuk od Heljde i Oraha. Mogu kompletni suđuk da skidam. Zanimljivo je to. Zanimljivo je, u svetu biljna industrija napreduje više od mesne. Verujte, mi to možda toliko ne pratimo, ali je to sve veći trend, sve više i više postaje. Što dođe tamo, doći će ovdje kod nas. Dobro, kako si napravio ovu kobasicu? Ovako, pošto to radim
Na veću količinu, znači u jednom... Ne se prži ova kobasa, ovo se prži. Ne, to je dimljena. Ona je tri nedelje bila... Može ovako da se secka. Dobro. Ali je zanimljivo. Znači, skuvao sam soju, skuvao sam leblebiju sa puno povrća, samleo sam u mašini za mlevanje mesa. Dodao sam začine, hladno ceđeno ulje umjesto masnoće. Onda sam dodao ovsene pahuljice da bi spojile začine. Top punio u creva, dimim. A odakle ti ovo crevo, da? Pa iz mesara. A znači to je pravo? Da, kupio sam jagnjeća. Ima jagnjeća, a ima ova plastična što idu za viršle, za ovo, za ono. Vrlo jednostavno. Jer poenta je napraviti nešto što je... Jer ima ljudi koji hoće zdravu hranu. Niste to pravo? Dogovaramo se ko će da probamo. Posle to ćemo za vreme uključenja da preciziramo. Zanimljivo je... Evo recimo, daću primjer, napravit ću vam ovde. Originalnu leskovačku mućkalicu. 100% ću skinuti binu. Ukus, boju, sve živo. Znači, sve što radi mesna industrija, sve radi i ova industrija, samo od kvalitetnih namirnica, ne od otpadaka. Ja koristim prvostepene namirnice, ne ono što otpadne. Da li ti hoćeš da kažeš da postoji sada verovatnoće da one nama prodaju te leskovačke pjeskavice, kao da su prave od mesa, a u stvari one nisu od mesa, a naš benefit je u tome što su one u stvari zdravije nego da su od mesa. To je vrlo zanimljivo, pa današnje roštiljsko meso je sa mesom u tragovima. Ako hoćemo iskreno, jer to nije pače meso, pogledaj boja kakva je. Ja ne želim nikog da napadnem, ja samo govorim realno. Znam šta rade kuteri, to jest velike te mašine, kako to melju. Najveća kombinacija je ultralet. Sve što kupiš, piše ti prvo voda. To samo se vrati ovde kod nas. Neka, mogu ja ovde. Piše voda, znači to je led koji se razbija u kristale i u taj led se dodaju određene vrste mesa, što je već, onda ide hemikalija, fosfat, hemina koja to spaja. Znači, nije to ona leskovačka mućkalica, pljeskavica iz 70. godina i pre dok se radio na starom sistemu. Nažalost, nije. Ja nemam ništa protiv tih brendova. Ali kad odeš u inostranstvo u naše restorane, e, tada probaš originalno i u nekim restoranima koji stvarno drže do sebe, do duše jesu retke, ali ih ima. Vrlo jednostavno. A ja ono što želim da napravim, znači, postoje ljudi koji bi se hranili zdravo, a ne žele da se odreknu gurmanluka. Neko može samo da obari povrće, da stavi malo maslinovog ulja, limun, sok. A neko hoće gurmansko. Zato želim da dajem ideju takvim ljudima. Dobro, hvala ti, Toni, na ovoj zanimljivoj priči. Da, hvala, Toni. Vidit ćemo se kasnije. Vidit ćemo se kasnije kada napravim pljeskavicu. Dobro. E, Toni je završio svoje jelo. Ajmo do njega. Toni, ili može jedan ovaj ekološki briket od mente i lavande za grickanje uz specijalni... Pa može. Ti si stvarno sve završio. Zdjelo je kao pljeskavica. Pa to su par excellence pljeskavice. Ajde da pomirišemo da imamo da li to... Ne, vrlo je zanimljivo zato što svaka semenka pusti svoju aromu i u kombinaciji sa majčinom dušicom, origanom dobiješ baš jedan identičan ukus. Ja dajem primjer. Zašto to mogu tako da tvrdim? Ja sam u inostranstvu 6 mjeseci učio začine. Dok su kod nas ljudi malo slabi sa tim začinima, većinom zdrava... Koja je osnovna lekcija? Koja je prva lekcija i osnovna, najvažnija kada su začine u pitanju? Pa da koristiš prirodne začine. I šta se s čim kombinuje? I to je važna samo igra da čovjek je slobodan. Nažalost, mi smo malo po tom segmentu skučeni, zato imam taj jedan veliki iskorak i sa sigurnošću mogu da tvrdim da ova hrana ko voli da je jede može biti ukusna, a ko posti dajem jednu novu ideju. Hvala, Toni, na gostovanju. I jeftino je što je... I ono, da, široko rasprostranjeno. Hvala, Toni.